Zdravo, ja sam Borjan Jovanovski. Radim kao novinar 25 godina i 25 godina se mučim da koliko mogu da pridonesem da u ovoj našoj lepoj regiji zavlada ljubav, zavlada i ljudska prava, zavlada jednakost i solidarnost. Borba nije uvek laka. Borili smo se protiv puno agresivnijih, puno moćnijih, puno bogatijih. Borili smo se protiv ljudi koji su naneli puno zla i koji su nam doveli puno tuge i patnje u ovoj našoj, opet ću reći, lepoj regiji. Izdržali smo, ja i moje kolege, zato što po regiji su postojale neke male oaze gde vlada ljubav, gde kuca jedno veliko ljudsko srce. Eto, takva je i moja Lupiga, koju beskrajno volim i zato podržavam ovu njenu kampanju. Lupigo, volim te.